To se Al buraz, prelomio. imam, naš kakvu raketu imam. Daj, daj da vidimo, Ozbiljnu, daj da vidimo, daj da vidimo. ozbiljnu, ozbiljnu raketu Daj, imam. daj, daj da vidimo. Daj da Ovo je vidimo, next daj. level raketa, buraz. Jedva čekam, Ajde, pali. jedva čekam ja. Samo molim te, pazi nas, ne povrijediš. Gle raket. Buraz, pogledajte na streamu raketu. Ali bilo je i val, zašto? Znači, ovakvu raketu nisam vidio, buraz. A, dildo. Pogledaj koja jebena raketa je. Na što ovo radi? Druže, svim svijet možeš nešto. Druže, na što im su gađali Hiroshima na Gastanje? Slušaj ovo, slušaj ovo, slušaj ovo. Buraz, naš koja je ovo raketa je? Ovo tank izvrne. Ne znam jel smijem ovo bacit. Smijem, bacit, normalno. Brate. Bacit. Jedan ujutru, buraz. Pa nije 1, 12. Nije, 12 i 15. Briješ, a? Da. Ne znam, nema mi flaše. Ne, da vidi šta bacit, piše, kakvu sliku radi. Gamdoma, možda od Gamdoma slika.